Poštovani gledalci i slušalci radio televizije Stara Pazova, dobar vam dan i dobrodošli u jedan novi serijal na programu radio televizije Stara Pazova. U pitanju je kalendar zdravlja, nešto o čemu ćemo pričati tokom čitave 2024. godine jeste zdravlje i zdravlje na različite teme, različite bolesti, ali isto tako posvetit ćemo pažnju i prevenciji. Ovo je jedan novi projekat naše kuće i Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj iz Stare Pazove, zato imam privilegiju da razgovaram sa direktorkom Doma zdravlja, doktorkom Svetlanom Dudić, nefrologom, i hvala vam što ste ovde i hvala vam na jednoj ovako lepoj inicijativi. Hvala vama što ste me pozvali. Pre svega moram se zahvaliti vašoj kući, jer negde zaista inicijativa je obostrana i kada smo se našli i razgovarali zapravo o tome kako treba da izgleda jedna emisija, napravili smo zaista zajednički negde projekat da se ta emisija pre svega zove Kalendar zdravlja i da pokrijemo sve teme što se tiče svih dana kada se obeležava u mesecu neki značajan dan koji je proglašen svetskim danom ili evropskim danom ili danom koji pokriva neku vrstu, da kažem, i oboljenja, ali pre svega da se skrene pažnja na prevenciju, upravo da do te zapravo bolesti ni ne dođe, odnosno da što možemo na svaki mogući način da poboljšamo stanje našeg zdravlja. Ja negde mogu da kažem iz iskustva koje imam u saradnji sa mnogim udruženjima, bilo da su to udruženja koja se bave hroničnim nezaraznim bolestima i svim ostalim, da nekako oni su stalno onako, neću da kažem kivni, ali da nisu baš zadovoljni statusom, u kom smislu da se recimo pažnja o, ne znam, evo, daću za primjer dijabetes, da se samo posvećuje pažnja dijabetesu negde u novembru mesecu. Negde, iskreno, mislim da se to menja iz godine u godinu, da se poboljšava celokupna slika i da u medijima prisutnije su i prevencije i ostale stvari, iako mislim da nam prevencija i dalje nije na zavidnom nivou, ne mislim samo u našoj sredini, nego u celoj Srbiji, da bi na tome trebalo mnogo još truda da se uloži i radi. Ali mislim da će i ovaj kalendar zdravlja doprineti da poboljšamo svest kod ljudi. Ova emisija mislim da će stvarno koristiti onima koji već se susreću možda sa nekim oboljenjem i sa nekim problemom ili su možda u riziku, da prepoznaju taj rizik, da im damo odgovore na neke možda nedoumice koje imaju, ali isto tako i da utičemo malo i na kolektivnu svest kod ljudi, jer znamo da smo mi nekako Srbi specifični po tome da kod lekara šta ne idemo dok nas nešto ne zaboli. Evo, vi možete mi kažete kakva su vaše iskustva, da li se nešto menja u poslednjih par godina, evo možemo se uzmemo od COVID-a, ajde evo da krenemo od 2021. godine recimo, kada smo polako krenuli da izlazimo iz stanja COVID-a. Da. Pa zapravo i cilj ove emisije je zapravo da pričamo o raznim bolestima, da pričamo o raznim stanjima i negde je možda moj cilj pored toga da predstavimo kako je taj kalendar zdravlja, mi možemo zaista ukoliko potrebe stanovništva našeg budu i veće u smislu neke druge teme da napravimo emisiju i o raznim drugim temama. Tako da cilj ovih emisija je zapravo zaista da negde skrenemo pažnju ljudima, šta je to što može da izazove određenu bolest, na šta treba da obrate računa, i mislim da još uvek, kao što ste sami rekli, nije to na zavidnom nivou i stalno moramo da ponavljamo. Mi možda sa naše strane nekada to deluje zaista dosadno, umarajuće, ali dolaze nove generacije. Vi svaku tu generaciju morate negde da edukujete. Kao što i u svakom poslu vi morate da edukujete za neki posao, tako i ovde moramo edukovati naše stanovništvo. Ono što je interesantno, mnogo ljudi koristi internet i mnogo ljudi čita svašta nešto na internetu, ali opet negde je prevashodno, ipak stručnjaci treba da se pozabave time.
Da li nam, što prekidam, ali da li nam doktor Google pomaže ili odmaže? Jer znam da je doktorima on najneomiljeniji doktor, a opet mi mahom, kad nas nešto zaboli ili nešto imamo, neki simptom, neku promenu vidljivu ili nevidljivu, da mi to odmah kucamo i odmah smo mi došli već kod lekara sa postavljenom dijagnozom. Tako je. Ono što je interesantno, internet ima svoje i prednosti, ne mogu da kažem, ali ima puno tih nekih mana. Zašto? Pre svega, zavisi prvo ko čita i kako čita. I problem je taj ukoliko dođe do određenih informacija, te informacije, ukoliko ne budu tačno protumačene, mogu potpuno suprotan efekt da izazovu tog čoveka. Pre svega da ga dovedu do jedno stanje panike, što nije za njega dobro. Zato je važno, iako je on nešto saznao tamo i pročitao, ne možemo mi ljudima zabraniti da čitaju, mislim, u eri interneta i svega, i razvoja i svega, ali svakako treba se posavetovati, znači, sa lekarom, jer opet lekar koji je ima dobro razvijenu, pre svega, intuiciju, i ne samo intuiciju, nego i taj fizikalni pregled koji je veoma važan. Uče nas na tom fakultetu kako što treba da radimo, kako da tumačimo. Ipak negde je taj koji daje, da kažem, i postavlja negde dijagnozu. Dešava se da i da lekar može da postavi pogrešnu dijagnozu, zaista. Ali mora da postoji ta obostrana saradnja između lekara i pacijenta i veoma je važno da se uzme pravilno na amneza, da pacijentu sve nekako lepo prezentuje, da doktor naravno zna da dobro uzme tu anamnezu. Tako da mora se raditi upravo to na edukaciji i ove emisije i tome i treba najviše da služe. Zaista da neku temu onako sa više aspekata sagledaju, da ljudi pitaju, neke stvari ljudi ni ne znaju. Ne znaju nekad ni lekari sve, mislim, ni ne znaju sve. Ali na neka pitanja treba dati odgovor, pa zaista ukoliko i nemate odmah odgovor, u nekoj narodnoj emisiji izaći i pronaći odgovor za neko pitanje. U smislu i nekih prava pacijenata i nekih obaveza i svega što se tiče samog uređenja, mislim, samog zdravstvenog sistema. Znači, u smislu na što sve i ljudi imaju pravo, koje su neke nove metode lečenja, šta bi moglo i kako bi moglo da se uradi. Tako da, zato su i osmišljene ove emisije upravo da se time bavimo, da se bavimo pre svega našim zdravljem, ali također da se bavimo i, nažalost, i bolestima i da skrenemo upravo pažnju na to. Ja ću da kažem da kogod bude imao neka, na primjer, pitanja, ko bude želeo ono što ste vi spomenuli, da napravimo možda neku emisiju koju mi nećemo kroz kalendar zdravlja na neku određenu temu proći, da slobodno piše na naš mail info@rtvstarapazova.rs. A ono što sam također hteo sad kada smo razgovarali, da kažem da negde mislim da treba da vratimo to neko poverenje u primarnu zdravstvenu zaštitu i da nekako se možda više povežemo sa našim lekarima na primaru, a kad kažem primar, mislim na dom zdravlja, i da verujemo našem lekaru u domu zdravlja, a ne da odmah kažemo idem da zovem profesora ili da zovem nekog privatno i slično. S tim u vezi mislim da će i ova emisija bar u jednom pogledu doprineti tome, jer će kroz nedelju da se upoznajemo sa novim lekarima koji će biti upravo na ovom vašem mestu i da ćemo razgovarati na razne teme koje ćemo i sada malo ljudima približiti, o čemu ćemo to sve razgovarati u narednih pa praktično godinu dana. I nadam se što da ne, da će se ovaj ciklus i nastaviti i u 2025. godini. Kako, evo još ovo da vas pitam, pa hajde polako da krenemo na kalendar zdravlja. Kako po vama, evo, vi ste doktor, sada ste na čelu jedne ozbiljne institucije, kako vratiti i kako u stvari izgraditi najbolje poverenje između pacijenta i lekara po vama? Da. Nekada to nije zaista lako, zato što prosto naši lekari i odlaze i dolaze. Imamo mnogo mladih lekara
U poslednjih godinu dana smo primili negde ukupno 47 ljudi u stalni radni odnos. Nisu to sve lekari, tu je i drugo nemedicinsko osoblje i sestre i tehničari. Ali ono što je interesantno, mi sa naše strane, mislim u smislu rukovodstva, moramo stalno da radimo sa našim lekarima, da ih prosto edukujemo kako da pristupe pacijentu. Oni dobijaju određene smernice, naravno, i na fakultetu. I na fakultetu mi imamo jedan predmet, etika se zove, gde nas zaista uče i tom pristupu i tim nekim moralnim načelima koji mi kao lekari, a na kraju krajeva i Hipokrateva ta zakletva koju polažete na kraju završetka medicinskog fakulteta, vi prosto ste u nekoj obavezi da svakog tog pacijenta saslušate, da budete empatični prema njemu. E sad, nekada se vremenom zaista u toj u količini posla koju obavljate, kada dnevno lekar primi 60 pacijenata, zaista samo kada pogledate za smenu od 7 sati, da kaže dobar dan, pa je naporno, znate. I onda se nekada tu napravi neki možda i konflikt ili nerazumevanje. Ono što je važno da pre svega svi ti mladi lekari, a i lekari koji već rade, moraju imati taj empatski osjećaj i moraju biti na kraju krajeva i dobri psiholozi da bi mogli svaku neku situaciju konfliktnu rešiti. Ono što je važno je da opet ima nekog vremena da se posveti pacijentu. Nažalost, kažem, tu nekada se nema vremena, ali... Mislim da se često nema vremena. Da, često se nema vremena. Da budemo iskreni, mislim da nije lako ni lekarima. Nije lako. Ovo što ste rekli, da u danu prime 60 pacijenata. Jest, to je. Sa različitim simptomima i svim ostalim što ide uz to. I da pogledaju sve i da postave opet neku dijagnozu. Ona može biti radna dijagnoza. A da ima vremena i da izgradi odnos. A da ima opet vremena da izgradi odnos. Tog poverenja. Tako je. To je veliki problem, ali jednostavno opet uspevaju naši lekari i mi tačno primetimo negde pacijente gde više vole da idu kod određenog lekara. Znači, ako taj lekar već može, sigurno može i ovim kolega drugi, tako da mora se stalno na tome raditi. U stvari, sve počinje i kreće od nas samih. Tako u svakom poslu, pa i u ovom o kojem sada pričamo, ako se slažete, hajde da krenemo sa kalendarom zdravlja i da se već posvetimo današnjoj temi, a to je ove nedelje se obeležava Evropska nedelja prevencije raka grlića materice. Možemo da prođemo neke najbitnije možda teme po mesecima. Da. A onda da stavimo fokus i da malo razgovaramo o prevenciji raka grlića materice. Ako se slažete. Kako da? Slažem se. Dakle, januar, maltene smo rekli o čemu ćemo danas pričati. Da. Februar nam donosi dan borbe protiv raka. Yes. Takođe donosi nam, čini mi se, i borbu protiv duvanskog dima. Jeste, u stvari kraj januara je nacionalni dan bez duvanskog dima. Ova pretposlednja nedelja je, znači, karcinom grlića materice. Ono što će i naša koleginica u sledeće nedelje pričat će detaljnije o toj temi, ali ja želim da skrenem pažnju negde i da apelujem i na roditelje i na, znači, decu školskog uzrasta, znači od 9 do 19 godina, za vakcinaciju protiv HPV vakcina, znači protiv humanog papiloma virusa, koja je usko povezana sa razvojem ove bolesti. Ono što ćemo mi napraviti akciju je da ćemo krenuti po školama, da držimo predavanja. Ta predavanja će se ticati, prevashodno želimo da imamo kao auditorijum roditelje, naravno i decu, i da negde odgovorimo na njihova pitanja, na njihove nedoumice u smislu te vakcine. Negde, mi smo prošle godine je bilo godinu dana od HPV vakcine i načelnica pedijatrije doktorka Bojić, pomoćnica za medicinska pitanja doktorka Diković i ja bile na tom sastanku gde su bili predstavnici vlade, predstavnici RFZO-a i imali jedan sastanak gde su izneli svoje podatke koliko je ukupno vakcinisano dece do sada i zaista način na
kako da promovišemo ovu vakcinu i mislim da bi trebalo na tome dosta poraditi, tako da ćemo mi imati niz tih akcija što se tiče škola. Ono što hoću da kažem da mi smo negde i u obavezi da zajedno sa Institutom za javno zdravlje Batut, kao i sa zavodima, Zavodom za javno zdravlje u Vojvodine i zavodom, našim zavodom u Sremskoj Mitrovici, da sve te aktivnosti promovišemo i da im, naravno, da ih informišemo i u obavezi smo zaista, da li smo mi u toku godine sproveli i koje su to preventivne aktivnosti, koje su sve to aktivnosti koje smo mi sa našom lokalnim stanovništvom uradili i negde na kraju godine mi zaista i dobijemo izveštaj koji procenat je zastupljenosti, koji procenat je određen preventivnih pregleda. To se poboljšalo u odnosu na prethodnu godinu, ali naravno da su ove prethodne godine i bile, pogotovo 19. 20. godina, period korone, i jednostavno vi niste ni mogli da radite te preventivne preglede. Cilj je da zaista povećamo broj preventivnih pregleda. Mi smo ispratili do sada akcije koje su bile Doma zdravlja, a vratit ćemo se sigurno, jer smo rekli da ćemo pričati o HPV i vakcini i generalno celoj toj priči. Samo evo sad da najavimo negde šta nas u narednim nedeljama očekuje. Rekli smo, dakle, februar, Svetski dan borbe protiv raka, Međunarodni dan dece obolele od raka takođe u februaru. Kroz kalendar zdravlja, odnosno u našu emisiju, proći će i pedijatri. Tako je, proći će i pedijatri. Imamo tu i retke bolesti, recimo. To je isto prošle godine bila jedna konferencija čitava i o retkim bolestima, ali prevashodno je, znači, februar vezan za, za prevenciju i borbu protiv raka. Što se tiče marta, to imamo jedan dan specifičan za moju službu. Pa baš te da kažem, znači da vas očekujemo u martu ponovo. Ovaj Svetski dan bubrega, pa i Svetski dan voda, možemo i oko toga sa vama da pričamo, tako je, to može da bude jedna emisija. Jeste. Dobro, imamo naravno 7. april, Svetski dan zdravlja. Jeste, nakon toga imamo Evropsku nedelju imunizacije. Tako je. Imamo i dan planete Zemlje, isto svašta nešto, Svetski dan bezbednosti na radu, razne te stvari. Meni posebno zanimljiva tema i jedna od omiljenih u ovom kalendaru zdravlja je sigurno 5. maj. Dobro. A to je Međunarodni dan babica. Jeste. Jedno od, usudit ću da kažem, možda najlepših zanimanja. Tako je. Pogotovo kad slušate njih kako govore o svom poslu i kad vidite tu ljubav koju imaju i beskrajno je prenose na sve te bebe koje dođu u njihove ruke. Tako da ja se radujem maju mesecu i tom 5. maju. Jeste, ja zaista nekako imam veliko poštovanje prema njima. Mi ćemo gledati da tu kroz našu patronažnu službu tada i budu one prisutne ovde i one i vole da pričaju zaista i da prikažu i koliko rade, šta rade, da upoznamo. Izvinite, kako babica da ne vole da priča, to je, ne ide, zajedno, jer to mi je odmah sinonim, babica mora da priča i one vole nekako tu komunikaciju. Da pokažu i da naše žene znaju zaista da postoji i škola za trudnice, gde mogu, znači, da vežbaju upravo. Ja sam prošla to 3 puta kroz to i mogu vam reći da zaista svaki put nije loše proći, gde zaista stvarno vas negde nauče kako da se porađate, kako da u stvari tokom porađaja negde rukovodite svojim tim nekim porađajem, kako da dišete, skrenu vam pažnju. To mnogo znači ženama. A mislim da nije dovoljan broj naših žena i informisan što se tiče da to postoji kod nas u Staroj Pazovi. Takođe, maj mesec, imamo u maju stvarno pregršt dešavanja, ali ajde, dok dođemo do maja, vidjet ćemo koje su sve to teme kojima ćemo se baviti, i Međunarodni dan sestrinstava i nekako medicinske sestre uvek na margini ovog društva, a neopravdano. Jer nekako na kraju dana i bez njih ništa ne može da se uradi. Imamo 12. maj, znači to nam je jako važno. Rekli ste, nacionalna nedelja zdravlja usta i zuba. Nacionalna nedelja, tako je. Tu će pričati isto naši stomatolozi. Mi imamo uvek akciju što se tiče u parku i naravno ono što ja zaista insistiram, to je da se radi ta prevencija zuba kod preškolske i školske dece. Tako da ćemo raditi isto te akcije pregleda zuba
i naravno da naučimo i naše najmlađe. Generalno, do kraja godine imaćemo sigurno još mnogo tema i Svetski dan borbe protiv hepatitisa i Svetsku nedelju dojenja. Nekako je to u fokusu, čini mi se, bilo prošle godine. Razne neke aktivnosti i promotivne kampanje su rađene na tu temu. Mislim da je i ta jedna od tema koja je malo nekako zapostavljena u društvu. Mislim da se ne priča o tome dovoljno. Evo, ne znam, iz vašeg iskustva vi ćete nam svako bolje reći. Pa ne priča se. Ono što se mora raditi na tome zaista da se govori o dojenju i da se što veći broj žena stimuliše za to dojenje, jer ja prosto znam da većina žena odustane u tom nekom prvom periodu. A znamo svi da je to mleko koje zapravo se u tih prvih par mjeseci koristi je najbolje, jer se najbolje imunitet stiče. Pored toga, Svetski dan prve pomoći, Svetski dan kontracepcije, Svetski dan srca, pa onda Nacionalna nedelja promocije dojenja, pa imamo Međunarodni mjesec borbe protiv raka dojke, to je oktobar, pa to je sve negde uključeno, kao što vidite, i negde zajedno. Čim promovišete dojenje, zaista opet govorite i o dojkama i o svim tim bolestima koje, nažalost, su u porastu, sve većem broju. Ono što bih ja volela da u ovim emisijama zaista mi dovedemo još i neke druge stručnjake iz drugih institucija, tako da i oni mogu da iznesu neko svoje iskustvo i da prosto nas negde i posavetuju šta i kako, a ujedno pravimo i dobru saradnju gde naše žene, naši ljudi mogu da se obrate i da znaju zaista kako je neki put, jer to nije lako. Za svaku tu bolest je to specifično. Mnogo puta ljudi ne znaju kako gde treba da se obrate i koji je put. Sve o svemu, da se sada fokusiramo, ako se slažete, na Evropsku nedelju prevencije raka grlića materice, nešto čemu je, ajde, u posljednjih par dana bilo dosta i članaka i priloga u Vestima i Dnevniku. Govorili smo mi i takođe o tome, ali evo u narednim minutima da se posvetimo tome i da kažemo negde da statistika za Srbiju nije dobra. Da postoje zvanični podaci da dve žene čak preminu dnevno, a to je, kada izračunamo, 700 žena godišnje izgubi život baš zbog ovog problema, ove problematike o kojoj sada govorimo. Spomenuli smo u naslovu uopšte ove emisije prevencije, pričat ćemo o prevenciji, ali deluje mi da još uvek nismo možda razvili dovoljnu svest o prevenciji. A ono što ste i vi spomenuli, HPV virus u stvari je u nekih čak 80-90% uzročnik javljanja raka grlića materice. Pa evo, ako možete nešto više da nam kažete o tom. Da. Pa određeni tipovi i podtipovi tog virusa zapravo dovede do raka grlića materice i koliko se redovni ginekološki pregledi obavljaju, može se znači na vreme dijagnostikovati taj prvi početni stadijum raka grlića materice. Ukoliko se to na vreme dijagnostikuje, postoji 99% izlečenje. Ali da bi prevashodno ne bi ni došlo do bolesti, mi zaista sad imamo jedno moćno sredstvo, a to je ta HPV vakcina, koja je devetovalentna i koja zaista pokriva sve te tipove ovog virusa. Ono što je interesantno, to je da moramo da upoznamo mlade sa tim. Prilikom stupanja u taj prvi seksualni kontakt, da ne kažem možda i u 80% slučajeva, svako od nas negde dobije taj HPV virus. Postoji preko više od 200 sojeva tog virusa. Nisu svi sojevi onkogeni. Znači, nemaju svi sojevi taj onkogeni potencijal, ali neki sojevi imaju. Šta se dešava? Obično u godinu do 3 godine se prosto taj virus izbaci. Mi stvorimo neku vrstu imuniteta, ali taj imunitet nije dovoljan da nas zaštiti u nekom kasnijem periodu. Kod određene populacije žena, prosto koje imaju neke predispozicije, onda nezdrav taj način života, pušenje, alkohol i stres na kraju krajeva i kod svih, dovede u nekom periodu, u reproduktivnom periodu, do pojave karcinoma grlića materice.
I nažalost, šta se dešava? Većina naših žena ni ne voli da ide kod ginekologa. Zaista nekad taj pregled nije tako prijatan i prosto stvore neku vrstu averzije, a ne znaju, nekako nemaju tu razvijenu još uvijek svest da je taj pregled može da im spasi da, život. Suštinski da. redovni ginekološki pregledi. I Znate kako, i ti redovni ginekološki pregledi, oni su veoma važni. Nekada je taj karcinom grlića matice može da bude skriven. Može da bude skriven, sad ajde, to nije moja struka, ali dosta toga, mislim, saznajem i u tim razgovorima i edukacijama, recimo postoje neka stanja, neke ektopije gde vi ne vidite odmah na tom grliću, ali ispod toga, zaista, kad uradite kolposkopski pregled, vidite da li se radi ili ne o tom karcinomu grlića materice. Ono što hoću da kažem, da ova vakcina postoji više od 20 godina. Ja kada sam studirala, malo sam se nasmela, ja kada sam studirala, bilo je to pre skoro dosta vremena. Gledalci nagađaju koliko godina, na koje da. Su uzrete, 20 godina. Interesantno je bilo, znači, da je još taj jedan naš profesor govorio o toj vakcini. I ta vakcina se vremenom razvijala, ona je bila dvovalentna, pa četvorovalentna i sada imamo devetovalentnu. U nekim zemljama se i dalje koriste i dvovalentne i četvorovalentne i isto su efikasne. Ali ovdje je uključeno samo više sojeva, imate veću zaštitu i mnogo veći imunogeni potencijal i od onog prirodnog imuniteta koji sam počela da pričam, koji vi možda negde stvorite. Ali, ali vakcina vas ovdje mnogo više štiti jer razvije takav imunogeni potencijal i zato se i kaže neke dve doze do 14. godine, od 14. su neophodne tri doze. Jer već se taj neki potencijal za imunitet smanjuje posle 14. godine. Šta je interesantno u celoj ovoj temi, to je da mora da se radite redovni ginekološki pregledi, nekada kažem prosto za nas nije bila ta neka vrsta zaštite, a evo sada ove nove generacije imaju tu mogućnost da zaista prosto ni nemamo tu više dijagnozu. Jer evo u Australiji je maltene iskorenjena bolest. Nemate više sa tom dijagnozom karcinoma. Nekada su ljudi vapili da pronađu uopšte da je kupe. Bilo je jako teško tako nabaviti. Jako teško da se dođe do uopšte vakcine protiv HPV virusa. I davali su novac, izdvajali, snalazili se na 1001 način. I onda dolazimo u situaciju da jun 2022. godine u Srbiji ona dolazi na pozitivnu listu leka od strane RFZO, Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, i da mi imamo situaciju da, na primjer, nama u jednoj nedelji samo jedna osoba se vakciniše na teritoriji Beograda čak. To su podaci koje smo dobili, da to prosto stvarno je velika, ne znam, greota, šteta. Nekako nemamo očigledno svest o tome. Da. Ja mogu da pretpostavim, a vi recite ako grešim, da je sigurno i ona cela fama oko vakcinacije protiv COVID-a doprinela možda da se ljudi uplaše generalno vakcina, ali s druge strane, svi eminentni stručnjaci u zemlji Srbiji, koje sam ja imao prilike da slušam, a iz oblasti su ginekologije, kažu da ta vakcina da treba da se primi i da nema nikakvih strahova te vakcine. Tako je. Mi smo učestvovali na raznim tim seminarima, kongresima, gde su zaista pričali stručnjaci iz ginekologije, pedijatrije, pre svega apeluje se na pedijatre najviše, da oni o tome pričaju i zaista, ja sam, evo, i šaljem doktore stalno na te neke edukacije, da prosto ni oni nemaju taj strah. Jer sve polazi, naravno, i od upravo ono što smo s početka pričali o tom poverenju između lekara i pacijenta, polazi zaista od lekara. Šta će savjetovati, kako će savjetovati. A da bi nešto vi savjetovali, vi morate da se uverite u to. Morate nekog prvo da ubedite. A kako ćete u našoj medicini, zaista vi morate vidjeti rezultat. Kada zaista vidite rezultat, znate, i kad provedete neko vreme u tim bolnicama, u Narodnom frontu, u Višegradskoj, u bolnicama za onkologiju, kad bi poslali neku ženu koja se dvoumi, samo jedan dan da prođe i da vidi kako se sve tamo izgleda i koliko ljudi tu prođe, koliko žena, ja mislim da se niko ne bi premješao jedan jedini dan. Naravno da postoji taj strah. E zato smo mi s ove strane da negde pričamo o tome, da razbijemo te neke predrasude i naravno veoma je važna ta informisanost. To je ono što je najvažnije u cijeloj priči. Hoću samo da skrenem jednu sekundu u vezi ove vakcine.
Ono što je interesantno, recimo, da su, da je, uvek se daje pre tog prvog seksualnog kontakta, da je uvek najbolje. Ali recimo, kod žena koje su imali karcinom, koje su već razvijale karcinom grlića materice, radili su istraživanja, oni su im davali istu vakcinu. I onda se dešavalo da žena koja je, ne znam, u četvrtom stadijumu, vrati se u treći, drugi stadijum. Jer vi, na primjer, to naravno ginekolozi o tome mogu da pričaju, ali ono što sam ja čitala i slušala, da prosto vi neki stadijum, recimo taj prvi, vi skinete, odstranite to, ali drugi, treći, četvrti se drugačije leče. I onda vi davali su čak, znači kažem, i tada ženama. Čak se savjetuje i žene koje su i kasnije, koje su stupile već u seksualne odnose, da i one mogu da prime. I da to nema nikakvih negativnih posljedica po njih. Naravno, posle 19. godine više ne ide u račun RFZO-a, nego mora jednostavno, ukoliko neko želi, da kupi. Ali ako je započeo pre 19. nastavlja. Malo pre ste spomenuli Narodni front i baš tom prilikom, da, evo imamo na direktnoj liniji profesorku Anu Mitrović-Jovanović, koja je načelnica dnevne bolnice Narodni front, inače i predsednica Republičke stručne komisije za ginekologiju. Naš stvarno jedan veliki eminentni stručnjak. Profesorka, mnogo vam hvala što govorite za program Radio Televizije Stara Pazova i za emisiju Kalendar zdravlja. Tema, naravno, ovo o čemu sa mnom u studiju razgovara direktorka Doma zdravlja, jeste da podaci nisu dobri. Rekli smo da 700 žena godišnje praktično izgubi život od raka grlića materice. Vi ste u jednoj izjavi rekli da brojke govore i više nego reči, a moje pitanje za vas, da li uopšte mi imamo dovoljno razvijenu svest o tom problemu i da li generalno dovoljno govorimo o ovoj temi? Lično smatram da pojedinci imaju izuzetno visoko razvijenu svest, ali da ta svest nije u opštoj populaciji zapadala u onoj meri u kojoj bi ja kao lekar i ginekolog želela da to bude. Ja bih želela da svaka žena u Srbiji, svaka mlada devojka zna koliko je ozbiljna patologija karcinom grlića materice, a da je moguće dobiti bitku i u krajnjoj liniji i izbeći da ikada obolite od ove opake bolesti. Tako da svi mi imamo deo odgovornosti da radimo kontinuirano u promociji unapređenja i zaštite reproduktivnog zdravlja, u promociji redovnih pregleda, u promociji svih mogućnosti primarne i sekundarne zaštite, ali da to ne bude samo u nedelji borbe protiv raka grlića materice na određeni dan, nego da to bude kontinuirano tokom cele godine i godinama, da bi stasavale generacije koje stasavaju bile adekvatno i blagovremeno informisane o svemu vezano za ovu patologiju. Evo, upravo ste i sami rekli nekako, a mi smo to i u uvodu rekli, da pažnju posvetimo tog dana, nedelje ili tog meseca, a da bi trebalo da pričamo mnogo više. Mi smo upravo malo pre i govorili o besplatnim HPV vakcinama, da imunizacija i dalje nije na zavidnom nivou. Koliko iz vašeg iskustva razvijena svest kod dama uopšte odlasku na redovne ginekološke preglede? Pa opet i to ne mogu da generalizujem. Ono što je moj utisak, da najveći broj žena u Srbiji redovno posećuje ginekologe u periodu kada ostanu u drugom stanju i tokom same trudnoće. Jedan deo populacije koji ima problem da ostvari trudnoću takođe redovno posećuje ginekologe, a od ovih žena koje bi trebalo da rade preventivne preglede, tu moram da kažem da u zavisnosti od regije i u zavisnosti od, da kažem, okruženja u kome biramo pacijente o kojima pričamo, zavisi to koliko su one motivisane da redovno odlaze na ginekološke preglede. Zapravo, postoje žene koje izuzetno često dolaze na preglede, čak po mom ukusu nekad i bespotrebno često, a opet jedan značajan broj žena poseti ginekologa samo kad ima neki problem ili kad se pojave simptomi, i upravo su to žene, devojke, dame u ozbiljnim godinama koje treba motivisati da makar jednom u godinu ili dve dana odu i posete ginekologa. To nam je nekako ciljna grupa, te žene koje se ne kontrolišu.
Nedavno smo baš razgovarali da je ovo u stvari jedna od tema za baš domove zdravlja i evo ako baš govorimo o toj imunizaciji, odnosno o vakcinama, da bi domovi zdravlja tu trebali da odigraju tu ulogu da nekako skrenu pažnju lokalnog stanovništva. Pa evo, ja bih rekla da mi moramo medicinu vratiti u primar i moramo vratiti stari sjaj našim fantastičnim domovima zdravlja i omogućiti kolegama u primaru da oni mogu da obave jedan značajan deo posla vezan i za prevenciju, i za screening, i za redovne preglede. Oni su ljudi pretrpani poslom i prosto rade preko svojih mogućnosti. A to je idealno mesto gde bi se u okviru tih pomenutih pregleda mogla promovisati i primarna zaštita. Primarna zaštita podrazumeva kada je karcinom grlića u pitanju i imunizaciju. Ja kao ginekolog mogu samo da prihvatim preporuku sveta koje već 15 godina intenzivno vakciniše svoju populaciju u adolescentnom periodu u cilju prevencije od najčešće prisutnih HPV tipova koji su jedan od glavnih faktora u nastanku karcinoma grlića. Naglasila bih da vakcinacija ne znači da se prestaje sa redovnim pregledima, jer postoji do 10% karcinoma koji nisu HPV uzrokovani i zapravo HPV imunizacija sa redovnim pregledima bi omogućila gotovo iskorenjenje ove opake bolesti. Tako da ja jesam za vakcinaciju, ali taj u Srbiji je ostavljen za primar i posebno za pedijatrijske ambulante i pedijatre, a ne ginekologe a priori. Svaka moja pacijentkinja koja ima decu, retko da je završila naš pregled godišnji, a da nismo porazgovarale o vakcinaciji dece. Hvala vam, profesorka, puno što ste izdvojili vreme i govorili za program Radio Televizije Stara Pazova i za emisiju Kalendar zdravlja. Bila je to, dakle, Ana Mitrović-Jovanović, istaknut ginekolog i profesorka u zemlji Srbiji i praktično ono o čemu smo vi i ja razgovarali, da ovo jeste jako bitno, da pričamo o tome, da treba da se stanovništvo vakciniš, odnosno kada nastupe te godine adolescencije pre svega, čini mi se, i da bi tu stvari trebao fokus da bude i na roditeljima veliki fokus, to jeste i vi spomenuli, da planirate u narednom periodu da održite različita predavanja po školama koja će biti usmerena takođe ka roditeljima. Da, pa nekako je najlakše, ja mislim po školama, nekako najbolje možete i da okupite roditelje. Ja bih voljela da dođu nekako svi roditelji koji su u tom periodu školske dece koje se vakciniše, da prosto čuju. Mi smo držali razne tribine i po školama i u prethodnoj godini. Uvijek imam utisak da dolaze isti roditelji. To je negde utisak. A zašto je to tako? Mislim, ovo sad nije pitanje iz medicine, ovo je neki fenomenološki dešavanje. Zašto je to tako? Zašto jednostavno, evo, neko će ovu emisiju da posluša i da kaže, jao, pa da, evo, imam kod kuće, ne znam, ćerku koja ima 14 godina ili imam sina, jer i to treba reći da i dečaci tako, mogu i da se... I dečaci se vakcinišu. Da, isto, da se i oni vakcinišu, jer nekako sva pažnja je usmerena na žensku populaciju. I neko će, evo, da ovo pogleda i da kaže, jao, pa jeste, i onda kad dobije poziv, neće se pojaviti. Jeste. Pa ništa, to smo zaista mi primetili, znači potpuno isti ljudi nam dolaze. Ono što je važno to je da upravo razredne starešine negde na neki način, ako treba i da nateraju roditelje zaista, da poslušaju. Da, mislim, ali to će zaštititi njihovu decu. Tako je. Zaštitit će. Smanjuje rizik. Ali oni nemaju svi razvijenu tu svest šta treba da slušaju. Često nekad predavanja deluju i dosadno. Vi morate se približiti sa tim predavanjem. Recimo, ovo je interesantno kako vi vodite emisiju. Zaista, ljudi će vas slušati. Hvala vam. Zato je jako važno da pre svega vi budete negde spontani u odnosu sa tim ljudima, da negde presavite to na neki jednostavan način, da pričate nekim razumljivim jezikom, da date neke savete koji su razumljivi, da mi ne pričamo latinskim nekim izrazima gde nas niko neće razumeti. To je ono što je važno, naći način kako se približiti ljudima. Tako da radit ćemo na tome, moramo da radimo, to je naš zadatak. A kakvi su podaci vaši, evo, za 2023. što se tiče
imunizacije HPV vakcina? Negde oko 56.000 dece je vakcinisano u prethodnoj godini. To vam je reda veličine kao jednog... Ali 56.000 je na teritoriji cele Srbije? Na teritoriji cele Srbije. A ili imate da. Možda podatke samo za Staru Pazu? Staru Pazu negde oko... Mislim za opštinu. Ne znam tačno trenutno, ali negde je oko 400 recimo dece. 400 samo dece? Ove godine bilo vakcinisano. Tako da mi moramo... A mislim, je to mali broj ili... Mali broj, pa kako nije, kako nije. S obzirom kako nam se i razvija opština i koliki broj dece imamo u opštini i da je neophodno da kažem, eto, da se otvori još neko odeljenje predškolske ustanove, zaista je, su potrebe i mnogo, mnogo više treba raditi. Od koje godine mogu da se deca... Od 9. Od 9 godina? Da, da, da. Do 19. Znači 9 do 14. To je idealno razdoblje, da kažem. Tako je, tako? Idealno. Da, da, da. S tim što od 9 do 14 bi trebali da prime dve doze, tako dve je. Doze, a onda od 14, odnosno 15 do da, 19, 19. Tri doze. Da. I kako to izgleda? Ne, recimo, evo, sutra ja dovedem sina ili ćerku, nebitno, da. On primi jednu dozu. Tako je. Posle, mislim, mesec dana da se prima druga doza i posle narednih 6 meseci, ako trenutno ne grešim, s obzirom to je struka pedijatrije, primi treću dozu i to je to. Nemaš, tako da, znači, primi, nije to ništa komplikovano. Primi u 6 meseci, recimo, da. Te 2 ili 3. Tako je. Tako je. I to je to. I to je to. Ukoliko se naravno izostane, naravno gleda se neki vremenski period. Dete može da bude bolesno, pa da u tom trenutku pedijatar kaže ne, pomerit ćemo. Ali je veoma važno, znači, da se opet javi u nekom vremenskom periodu. Može da se napravi vremenski period u 2-3 meseca, nije to ništa strašno. Vakcina je primljena, pa je primljena i imunni sistem je pokrenut. Tako da nije ništa strašno, ne boli, nema neke reakcije, eventualno su bile reakcije da malo otekne mesto. Dobro, da je... to je normalno, to smo da. Već svi navikli manje više da, da znamo šta može da bude neka nuspojava vakcinacije. Tako. A da li vi iz vašeg iskustva i u razgovoru sa pedijatrima, šta vam oni kažu, koji su to strahovi, zašto imamo tako mali broj dece? Da. I koji su to strahovi kod roditelja, kod dece, zašto? Evo, ja sad stvarno kao građanin ove opštine i ove zemlje razmišljam, ok, imate, znači, besplatnu vakcinu, tako je. Svi lekari, eminentni lekari u zemlji Srbiji vas savjetuju da to uradite zbog svog deteta i vi to ne uradite. Da. Mislim da je negde pre par godina pokrenuta ta priča o vakcinacijama. Antivakserima, mislite da su oni... I negde, ali evo, slušajući i te ljude, ja imam neki utisak da nisu ljudi toliko protiv vakcine, same vakcine, nego negde možda nema potpuno informisanosti o samoj vakcini. I to je negde treba zato dobra informisanost prvog samog tog lekara, zatim da postoji. Znate kako, nekad i mi na toj medicini nekad nas niko ni pitao kad ćete se vakcinisati, da li ćete se vakcinisati. Jednostavno postoji taj kalendar obavezne vakcinacije i poštovalo se nekako. Teško je to malo pitanje, zaista, ali kada imate opet neke rezultate, kada vam priča neki ipak stručnjak koji je eminentni, upravo to, negde morate i vi sami kao lekar da ubedite sebe. To ja mislim da imamo problema, nema dovoljne promocije same vakcine. To je ono što isto je jedan od problema, a zatim... isto pretrpanost često ovih, kao što je sama doktorka rekla, ordinacija, gde vi se sad bavite nekim akutnim stanjima ili hroničnim stanjima, problemima i vi nemate dovoljno vremena da negde informišete, da ne kažem zaboravite, da informišete roditelje o toj i toj vakcini, koja još nije u sistemu obavezne vakcinacije. I tu je negde taj problem koji se javlja. Znači, mora stalna ta edukacija jednih i drugih, i lekara i našeg stanovništva da postoji. Ja sam imao jedan razgovor sa koleginicom s RTS-a Ivanom Božović, koja se baš bavi isključivo temom zdravlja na nacionalnom servisu i negde smo razgovarali baš o vakcinaciji HPV vakcinom, gde je i ona rekla da je stvarno slab odziv, a da su bile kampanje
da je baš uloženo i dosta i truda i rada u sve to i da opet, ok, pomerilo se, ali ne dovoljno. I nekako, mislim, stvarno ne mogu i dalje da pojmim da. to da evo, imali smo u programu profesorku Anu Mitrović-Jovanović, koja je rekla da treba da se vakcinišete. Pokušat ćemo da nazovemo i Goricu Đokić iz udruženja Progovori, koji se bavi rakom jajnika i rakom grlića matrice, da čujemo njihova iskustva, udruženje pacijenata je u pitanju, da vidimo šta oni kažu, ali prosto eto, ja se nadam da ćemo bar malo da doprinesemo, naravno. Evo, na tom baš sastanku stručnom gde su bili svi uvaženi profesori i ginekolozi i pedijatri, i sad izneli su jednu tabelu, onako, prikazali nam, i onda su tačno po gradovima pokazali, znate, onako kad vam izađe, ko je najbolji, ko je najlošiji i tako. I sad, uglavnom, najbolji je bio Čačak, Dom zdravlja Čačak. Ja sam čuo i Kraljevo da je jako bilo dobro, da. Niš isto. Da, i onda se javila koleginica iz Doma zdravlja Čačak i onda je objasnila kako su oni u stvari povećali procenat vakcinacije, tako što su upravo ovako pravili emisije, učestvovali, pozivali, njihovi pedijatri su se bavili tom temom. Jednostavno su stimulisali pre svega i svoje pedijatre da pričaju o tome, da govore, da svaki put kada im pacijent uđe u ordinaciju, znači roditelj, dete, da jednostavno, kao što je profesorka rekla, doktorka rekla, Ana, mora naći. Ona, znači, ima, pazite, ona radi u frontu gde je mnogo veći, da kažem, broj žena prođe kroz ordinaciju i verovatno radi u sali i mnogo što drugog. Ona nađe vremena, znači, da porazgovara. E, to je ono što je poenta. Znači, uvek morate ostaviti minut vremena za promociju. Mislim da imamo Goricu Đokić na liniji. Udruženje građana za borbu protiv raka jajnika Progovori osnovano je 2013. godine. 2021. su se preregistrovali i za rak grlića materice kao nevladina, neprofitna, humanitarna i dobrovoljna organizacija koja za cilj ima da pruži informacije o bolnim ženama od, dakle, pomenute ove dva stanja. I Gorice, mnogo vam hvala što govorite za emisiju Kalendar zdravlja iz Radio Televiziju Stara Pazova. Govorimo da je ovo nacionalna, evropska nacionalna nedelja o prevenciji raka grlića matrice. Već smo više puta spomenuli da su podaci frapantni, da nam umire po 700 žena godišnje, dve žene praktično dnevno od posledica. Kakvi su vaši podaci, na čemu svi zajedno kao, evo, ovo društvo treba da radimo da bi nam se ta statistika poboljšala? Ono o čemu, evo, u poslednjim minutima direktorka Doma zdravlja dr. Jovana Jovanović Zmaj i Stare Pazove, doktorka Svetlana Dudić i ja govorimo, pa evo, recite nam i vi vaše iskustva i vaše mišljenje. Hvala na pozivu i hvala što ste izdvojili vreme da govorimo o ovako bitnoj temi. Tako je, mi smo u nedelji, u Evropskoj nedelji bore protiv raka grlića materice, i tu se naravno preduzime niz aktivnosti kako bi se skrenula ponovo pažnja o opasnostima koje nosi humani papiloma virus. I nažalost, kao što ste sami rekli, statistika je sumorna, u samom smo vrhu što se tiče oblevanja i umiranja od ove bolesti, a ne mora da bude tako, jer ovu bolest možemo prevenirati. Dakle, da podsjetim da je Srbija omogućila besplatnu vakcinu za dečake i devojčice od 9 do 19 godina. Besplatna vakcina, dakle, koja je odličan, da kažem, odlično oružje u borbi protiv humanog papiloma virusa, i ne samo protiv raka grlića materice, nego i protiv drugih bolesti kao što je rak anusa, rak penisa, rak ždrela. I zato su naše aktivnosti usmerene na podizanje svesti upravo o značaju imunizacije koja štiti podjednako i dečake i devojčice. Paralelno sa tim je svakako i odlazak na redovne ginekološke preglede, dakle, povećanje i što se kaže, uvećavanje tog skrininga svakako će doprineti da se bolest na vreme otkrije, a znamo svi, da ponavljam to godinama kao mantru, pošto sam i sama onkološki pacijent, da je rak izlečiv ako se otkrije na vreme. Tako da, što se tiče obima imunizacije, nisam zadovoljna, zato što je vakcina, kažem, došla besplatno, ali moramo
svi zajedno raditi na povećanju svesti, na informisanosti i da nam ne bude samo 5-6% vakcinisane dece. To je sada brojka od negde oko 31.000 vakcinisane dece i dečaka i devojčice, a zaista morali bismo svi zajedno da radimo na povećanju obima imunizacije. Ono što ste sada i vi nama rekli, maltene potvrdili ste sve ono o čemu danas mi govorimo u emisiji, ali šta vi mislite da su ključni pravci kuda treba da težimo kao društvo i da bi se ta svest još više podigla? Jeste, rekli smo, medijski da se što više govori o ovoj temi. Ja bih u stvari istakao ovde i nešto što je vaše udruženje uradilo, a jako je zanimljivo, da su podelili priznanja domovima zdravlja koji su se istakli upravo i podigli svest o HPV vakcinaciji, pa eto, ako možete nešto malo više o tome da nam još kažete. Tako je, prošle godine, krajem godine smo podelili eto, priznanja, da kažemo da negde stimulišemo i njih da dalje nastave tako, ali sve one koji nisu na tom nivou. To su domovi zdravlja kao što je Kraljevo, Niš, Čačak, Novi Sad, Novi Beograd, Čukarica, Šabac. Ali, kažem, to nije dovoljno jer ako se u Beogradu na nedeljnom nivou vakciniše samo jedno dete, onda je to zaista, što se kaže, nezadovoljavajuće i upravo moramo da nađemo načina da taj obuhvat bude veći. A, kažem, opet to je samo informisanost, edukacija na svim nivoima potrebna, dakle, i za opštu i za stručnu javnost. I da upravo pedijatri su ti, lekari su ti koji treba da rade na pojačanom obimu imunizacije. A mi naravno kao nevladin sektor i svi ostali, jer mi smo i potpisnici deklaracije, upravo da radimo, kažem, na podizanju svesti i tu nam naravno i mediji pomažu i zahvaljujem se i vama što ste nas pozvali. Hvala vama puno na vremenu koje ste izdvojili i iskustva vaša koje ste podelili sa nama. Ja se iskreno nadam da će ovaj Dom zdravlja Stara Pazova da se priključi ovim dobitnicima, a da ćemo već negde u narednom periodu imati prilike da razgovaramo ponovo o ome i da nam onda kažete, vidimo ipak porast, jer mislim da je stvarno jako bitno. Tako je, to mislim da je u ovom trenutku zaista to negde najbitnije što se tiče same te prevencije karcinoma grlića materice. Znači imamo sa čim, sad samo da nekako, što kaže, ubedimo sve te ljude, odnosno da moramo, kao što su rekli iz udruženja, edukacije i na opštem nivou, a i stručni stalno sastanci, jer jednostavno ima i među nama lekarima koji prosto su, se plaše, koji ne znaju. Zato je, kažem, stalno važno i da se mi negde zajedno edukujemo. Negde, kažem, prošle godine je bio taj podatak oko 56.000 da je imunizovano. Verovatno će, naravno, ove godine biti to i više, ali eto, prosto moramo da radimo na tome. Znate kako, evo kad pogledate sve firme, bilo ko da se bavi nekim poslom, biznisom ili farmaceutske kuće, one stalno promovišu nešto, stalno edukuje i kad pogledate u tom svetu imate nekad rezultat, nemate odmah nagli rezultat, ali da bi imali neki rezultat morate da radite. To je poenta. I poenta je zaista, apelujem na sve naše pedijatre, kao što i iz udruženja su rekli, oni su zaista stub i ključ. I tu je donesen zaista zaključak na tom sastanku da su pedijatri ti koji moraju da to negde najviše ispromovišu. I zaista mislim da i to neka, to poverenje koje smo pričali između, vi verujete svom pedijatru. Naravno, ja verujem. zaista taj vaš pedijatar mora da vas ubedi da je to dobro. To je ono što je ključ svega. Dok razgovaramo, razmišljam koji su to još načini kako da dopremo do ljudi, da... Ja nemam utisak, mi treba njih da ubeđujemo, iako... očigledno da treba, ali kao ljudi, svi koji ovo slušate, pa ovo je valjda najnormalnija stvar koju treba da učinite za svoje dete. Ne znam, mislim, nisam tražio
na internetu, moram da priznam, ali evo posle emisije ću baš da potražim da li ima uopšte neki članak na internetu da se nekome nešto, ne daj Bože, desilo zato što je primao HPV vakcinu. Da. I da eto tu se rodi taj možda neki strah. Sve i dalje mislim da je to najviše od vakcina protiv koronavirusa, pa da smo tada se navukli nekog straha od nepoznatog, prvo od tog virusa, pa onda i od vakcine koja je to tako brzo razvijena, pa je bilo raznih tu članaka i antivakser lobija i svega ostalog. I da, jeste, moram da priznam, i ja lično sam bio da li ili ne. Da. I u tom trenutku kada sam trebao da se odlučim, da, pozvao sam stručnjaka za to. Jasne. Mislim, pozvao sam lekara koji mi rekao da ti treba. I ja sam se vakcinisao i to je to. Tako. Ali ovde stvarno vidimo da su svi za to. I da neke zemlje, što ste vi rekli, naveli ste Australiju, Australija. Profesorka Ana Mitrović-Jovanović mi je iznala za još neki par zemalja koji su praktično to iskorenile. Jest. Da toga nema. Da li je to sada isto, evo, mala digresija, ali ovo što sada, veliki kašalj. Da, znam da ćete me pitati, pa jest. I to je mnogi isto pominju da su masovno decu prestali da vakcinišu protiv velikog kašlja i da bolest za koju smo mislili da je iskorenjena, eto, nama nje ponovo posle koliko, 20-30 godina. Baš tako. To je ono što je problem. Upravo. To je negde da ljudi ne shvataju da vi morate da vakcinišete. Nikad vi nećete potpuno vakcinisati jednu, da kažem, svo stanovništvo. Uvek će deo stanovništva ostati nevakcinisan. Ali morate veliki obuhvat da odradite i samim tim vi ste na neki način presekli taj lanac prenosa infekcije. I to je ono što je bitno. Tako da uvek ćete imati ono koji su za i protiv. Tako da, pa dobro, to je, mislim, i to je u redu. I to je u redu, da svako ima neko svoje opet mišljenje, ali opet ovde moramo, ja kažem, gledam rezultat. To mi je u ovoj celoj priči najvažnije. Imali smo mi prošle godine isto u ovom vremenskom periodu i predavanje isto doktora iz fronta. Držali smo duše u našem domu zdravlja, pa je opet bilo za ograničen broj ljudi koji je mogao tu da stane. Iskreno, kada je on počeo da pokazuje slike karcinoma grliće materice, prvi, drugi, treći stadijum, znači, to je bilo jako teško gledati i slušati na tu temu i prosto negde sam jedva čekala da se završi predavanje. Jer ljudi, znate, kada ne vide, ni ne razmišljaju o nečemu. A moramo, eto, prosto govoriti stalno o tome. Moram još jednu samo stvar pre nego što završim ovaj razgovor. Sve ovo o čemu razgovaramo i sad baš ovo kako smo se uhvatili i veliko kaše, koliko igra u našem društvu ona čuvena sada već floskula, pa evo ja nisam, pa eto šta mi fali. Da. I za masu stvari čini mi se sada dolazimo sa tim stavom, pa evo mene nisu vakcinisali i ja nikad nisam imao problema, pa što bi ja sad moje dete? Da. Jeste, to je veliki problem. Mislim, ne samo za HPV vakcinu, nego generalno i za mnoge druge stvari. Ali opet, kad pogledate prvo način života, tempo života, kako živimo, se potpuno promenio. Pre 30-40 godina se drugačije živalo. Nekako imam utisak da se usporenije živalo. Pogledajte sad hranu koju koristimo, vodu, vazduh, sve je nekako promenjeno i negde možemo mi nekada i bez nečega, iskreno, ali ne radimo mi ni na tom našem imunitetu dovoljno dobro. Kad je neko od nas, ne znam, otišao, ne znam, ja da se bavi nekom fizičkom aktivnošću, mislim, bave se ljudi, ali, znate kako, uglavnom ostavim za sutra. Tako. Ili od danas krećem režim ishrane. Ja isto radim sa dijabetičarima, stalno pričam o toj ishrani, kako, šta, kako, koja hrana diže nivo glikemije. Verujte mi da mnogo, tek tu treba raditi na edukaciji i pa onda spavanje. Koliko ljudi spava dnevno, kako spava. I ne možemo mi da poredimo neke periode. Jednostavno, mislim da se ovaj tempo života mnogo ubrzao. I nažalost, zato je i veći broj i oboljenja i svega tu ima i mnogo veća zagađenost i čitave planete, govorit ćemo o svim tim danima. Tako da, neke stvari
pa i te vakcine upravo vam reše, što bi rekli, brže nego da prolazite kroz taj prirodni imunitet. I naravno, uvek negde postoji ta selekcija, jedan deo stanovništva će proći mnogo teže nego neko. I ne možemo gledati upravo te pojedinačne slučajeve. Da, samo što ovdje sada govorimo o tome da nam umire 700 žena od upravo ovoga, što bi mogli da smanjimo rizik od nastupanja za nekih 70-80 minimum posto. Negde za sam kraj, evo, ja ću vas zamoliti da vi nam najavite sledeću gošću u našoj emisiji i tema koja će se nadovezati na ovo o čemu smo mi danas pričali, ali evo, za sam kraj nam otkrite ko nam dolazi sledeće nedelje i sa kim ćemo razgovarati. Evo ovako, pa s obzirom da ste me puno pitali u vezi ovog problema, opet kažem, nisam ginekolog, ali sam probala da negde objasnim i približim gledaocima i slušaocima ovu temu, ali zaista neko ko treba da priča je doktorka Zorica Diković, ginekolog u Domu zdravlja, inače moj pomoćnik za medicinska pitanja, tako da će ona biti sledeće nedelje gost u vašoj emisiji, a također najavit ćemo u sledeće nedelje ćemo se baviti i štetnostima duvana, s obzirom da se obeležava, jel 31. je nacionalni dan bez duvanskog dima, imat ćemo našu sestru koja će doći i koja će o tome pričati, ali javit ćemo vam na vreme o kome se tačno radi. Mnogo vam hvala što ste došli i što smo evo zajedno pokrenuli jedan ovakav projekat, Kalendar zdravlja, dakle Radio Televizija Stara Pazova u saradnji sa Domom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, prva premijerna emisija sa direktorkom, doktorkom Svetlanom Dudić, nefrologom. Nadam se da smo ipak bar kod nekih ljudi malo ih zaintrigirali da razmisle i da se oni dodatno edukuju, da možda još nešto više pročitaju, da se posavetuju sa svojim lekarom i da smo malo im približili, razbili možda neke nedoumice, barijere koje su imali oko evo, vakcinacije, pogotovo HPV vakcinom. Nadam se da ćemo u ovoj godini snimiti još dosta dobrih, edukativnih pre svega emisija, jer ove emisije će tome i da služe, da neko kad bude možda bio u nekoj situaciji, nekom problemu ili nekoj nedoumici, da može da pusti i da to posluša. Tako da još jednom vam veliko hvala što ste bili danas sa nama i što smo zajedno krenuli u jednu ovakvu avanturu, a negde, kako i na vašem roll-upu piše, zdravlje je najveće bogatstvo, tako da, eto, iskreno se nadam da ćemo i doprineti sa te medijske strane da se ta prevencija podigne pre svega na viši nivo. Još jednom najlepše hvala. Hvala vama zaista što podržavate pre svega rad Doma zdravlja, što podržavate sve naše lekare i svih ovih godina. Zaista je izuzetna saradnja sa RTV Starom Pazovom i mislim da negde i kada sam ja krenula zaista imala sam ogromnu vašu podršku i to je ono što je mnogo bitno, da prosto jedni druge razumemo, a znam koliko vama znači snimanje svake naše emisije i koliko ste i vi negde insistirali to ranije na tome da radim upravo ovakav sadržaj, a ja želim puno uspeha ove emisije, da prosto postane jedna kultna emisija i zaista želim da ljudi budu onako slobodni da pričamo o različitim temama, ako treba i nekim alternativnim temama, znam da postoji jedan deo stanovništva koji želi da čuje i o tome i prosto gde god možemo mi negde da doprinesemo o tome, mi smo tu. Vidjet ćemo da obezbedimo i mnoge neke druge stručnjake i koji mogu da pomognu ovaj rad i da emisije budu mnogo zabavnijeg karaktera, a s obzirom da se radi o jednoj opet ozbiljnoj temi, ali da opet sa neke te strane približimo našem stanovništvu. Hvala vam najlepše. Pretpostavljam da se ponovo u ovom studiju vi i ja vidimo negde u martu kada je Svetski dan bubrega, a tema koju s nestrpljenjem čekamo 5. maja jeste Svetski dan babica. Šalim se, to je moja omiljena tema. Ovo želim ove godine. Da. Puno uspeha. Već sledeće nedelje čuli ste, u našem studiju biće ginekolog Zorica Diković i nastavljamo sa kalendarom zdravlja. Do sledećeg susreta, puno vas pozdravljamo.